pevačica. Dobar dan, Lady D, ako ćemo tako da te zovemo, kako si? Hvala na pitanju, dobro sam. Dobrodošla u karantin. Pred ulazak u novi reality projekat Elite, da li si spremna za to? Bolje vas našla, spremna sam, ko zapeta puška. Jesi rešila da pokažeš sebe u najboljem svetlu? Mislim, dosta ljudi te zna preko TikToka, stvarno, i jedno, da kažem, poznatih si TikToker u našoj zemlji. Sad je vreme da dolaziš gde nema telefona, nego dolaziš ispred kamera direktno, okružena sa 50 ljudi, da možeš da se boriš za svoju reč, za komentarisanje. Da li si spremna na to? Spremna sam, s obzirom da imam neko iskustvo to sa TikToka i tamo sam morala isto da se borim, da dođem do svoje reči, tako da spremna sam. Jel će biti svađa? Žestokih komentarisanja? Biće sigurno, jer ja ću biti bazirana na komentarisanju, tako da biće sigurno. Poznato je da si vodila ratove sa određenim ljudima preko TikToka. Kako će sad delovati, na primjer, ako neki od tih ljudi možda zakorače s tobom u kuću, da živite zajedno pod istim krovom, da će se nastaviti ratovi ili postoji šansa da se pruže neka ruka pomirenja? Pa zavisi kako se oni budu postavili prema meni. Ako oni budu krenuli sa ratom, onda će ga dobiti. Ako budu krenuli mirnim putem, mirnim put će biti sigurno. A koga bi, ajde ovako, koga ne bi volila da vidiš od ratova koji si vodila sa sobom u Beli kući? Pa, meni bi bilo zanimljivo da uđu ti ljudi sa kojima sam imala ratove, jer bih odmah imala neku temu, imala bih neko dešavanje. Tako da nemam nikoga sad da kažem, ne bih volila nekoga da vidim. Neka dođu svi. Došla maca na vrtacu, što mi se rekla. Da. Znaš kako, kažu da na TikToku kažu svi zadrugari su iz zadruge došli na TikTok. E pa ja sam prva sa TikToka koja ću sa TikToka ići u zadrugu. Pa nisi prva, tu je Neca. Dobro, ali mislim malo od ovih jačih. Aha, dobro. Na tom TikToku su biti ti mečevi. Neca ima veliku podršku u smislu pratioca i gledanosti, ali su ti mečevi realno jako bitni. Znači, ti si rešila da imaš meč, što bi se reklo, dobro, i face to face. Okej, okay, reci mi, jesi zauzeta? Nisam. Znači, ulaziš kao slobodna devojka. Slobodna. Da li postoji šansa da se možda zaljubiš? Postoji mogućnost da se zaljubim, da, zašto da ne. Ljubav ne bira ni mesto ni vreme. A šta ćeš ako se zbog te ljubavi, ako se desi, da naglasimo, totalno pogubiš, kao što se ranije godine dešavalo, da izgubiš sebe, znači, ajde da kažemo tako, da izgubiš sebe, kako ćeš onda da se boriš, da kažem, sa ždajama koji ulaze reality igračima? Oborit ćemo se zajedno, šalim se. Ne, nisam rekla da ne postoji mogućnost da se zaljubim, ali čak i ako se budem zaljubila, mislim da neću. Trudit ću se da ne uđem u tu vezu. Biću zaljubljena, ali platonska ljubav neka bude. Misliš da će se držati, mislim, 10 meseci je dug period. Šta ako su obostrane emocije, uđe muškarac koji ti se nevjerojatno svidi, ono, odlepiš za njim i šta, ali da sediš 10 meseci da ga gledaš i ništa neće biti. Potrudit ću se da se to ne dogodi. Samo ću ga gledati. Pa ako izdržiš, onda kapa dole. To. Poštujem. Moram ti pitati ovako, upoznala si većinu, da kažem, ovde koji se u karantinu, videla si sve. Da li ima neko da ti ostavi utisak kao, neću, ajde kažem, kao neprijatan, da ti se ne sviđa kako izgleda fizički, kako govori, ili sa druge strane ima neko ko ti je baš ostavio pozitivan utisak? Pozitivan utisak, možda bi bilo lepše da ima neko ko mi ostavio pozitivan utisak. Pa i jedno i drugo me zanima sad. Može, ja sam upoznala ovog dečka, Crnogorac, kako se zove, Nikola. Dobro. Ja sam ga upoznala na sistematskom pregledu još. Dobro. I on mi je ostavio zaista pozitivan utisak i mislim da ćemo se tamo okej slagati. A negativan? Negativan. Svi ostali, šalim se. Plava devojka, ali ja ne znam kako se zove zaista. Bila je jako arogantna na sistematskom pregledu. Kratka kosa? Ovako dobro kosu ima otprilike. Milica, jel da? Milica. Da. Dobro. Jako, devojka znači, uopšte mi se nije dopala. Pa možda ti se fizički, ali vidjet ćemo kako... Ne, imali smo sukob tamo. A već ste imali sukob? Da, mislim, ja se nisam njoj obratila, ali ona je mene skopala za oči, tako da dobila je povratno i to je to. Znači, jedan rat je već počeo. Tako je. E, pa vidjet ćemo kako će taj rat da traje. Hvala ti puno, ja ti iskreno želim što kasnije da se vidimo i da se pokažeš u najboljem svetlu. Pa ne što kasnije, nego na finalu. Pa to je što kasnije. Hvala puno, također. Uživaj.